Dobar dan. Znate da ova rampa ne radi? Znam. I kako reagujete? Nikako. Strašno, deca prolaze ovde. Strašno. I šta se događa? Oni kažu da kao voz stane i da znak. Jeste, voz stane, ali mnogi i ne znaju da voz stane. Mnogi ne znaju za to. Da, može da se desi da voz krene kad ljudi pa, prolaze. Može. A jeste čuli zbog čega je to? Pa nema ljudstva. Jeste tu u naselju preduzimali neke mere? Realno? Jeste, peticija se sprema. Jeste sprema peticija? Da. U mesnoj zajednici? Da. I kad ćete slati? Ne znam, u toku su potpisi, tu je u prodavnicu sve i sve. Je li u toku to? Da, da. To je sve od 8. jula? Ne sećam se, da. Da, od 8. jula je... Ne sećam se, ne sećam se. Evo ja sad došao, upravo ću da snimim. Dobro. Da snimim da li će voz da stane. Evo. Šta, ste videli vi nekad kad voz stane, kako izgleda to? Pa, ja smiju se, prvo vi mašinovođe. Kaže, imamo dovoljno vreme pivo da popijemo i da nastavimo. To... Mašinovođe se šali. Da, šali se. A gde on stane? Stane ovde, ispred. Tu stane? Da. Ovako, baš ispred? Pa da. Evo je rampa. Da, da. A ona je tamo, ona kućica. Da. I ta kućica je sad prazna. Jeste. A čovek koji je radio tu, ne, gde? Ne, ono ovde, ovde su i... A, u ovom? Da, da. Pa gde je sad taj čovek? Pa nema ni bolest, ni drugo, nema ljudstvo i tako. A koliko su njih radili, dvojice? Četvora. Četvorice? Četvora, da. I nikoga nema od njih? Nikoga nema. Pa je neko naš čovek odavde ili su sa strane? Pa imaju staničenje neki iz Crnokrište, neki i tako. A šta, i zašto ne rade? Jedni zbog bolovanja. Jedni godišnji odmor nisu koristili, jedni, ne znam, penzija i tako. Penziju neki, odlaze u penziju. Dobro, ajde polako. Možda da idem, da pogledam. A, gde je ta kuća? Gde su oni smešteni? Evo ovde, vidite ono. Vidite gde je znak, tu je taj. A tu, a? Da, da. Je li tu otvoreno, nije? Ma ne, zatvoreni su kapije. Kapija? Da, zatvoreno. Evo žice. Ne znam. A? I tu su oni, a? Pa da. Tu rade? Tu su mi ne da. A sad ih nema nigde? Nema niko. Pa to je i za pešake opasno. Pa, jezivo malo. Jezivo. A zamislite da on... Ali razli skola i vidi lokomotivu ispred sebe. A rampa? Rampa din. On vozi jeste da stoji, ali sam potez, ono, kad pogleda, jer ljudi ovde prolaze iz ceo svet, za Utigar. Stalno prolaze ljudi? Za Utigar, ovi šleperi, kamioni, non stop, putnička auto. Ja sad mi koji znamo pa je u redu, ali oni, ljudi ne znaju i odjedan put vidi lokomotivu ispred sebe. Da, i šta ako lokomotiva krene i kamion krenuje ili vozilo? Pa oni imaju zvučni signali jedno drugo, tako, trvljavo. Evo sad ćemo da vidim, evo ga ovaj prelaz. Kako se zovete vi došli? Moje ime je Vlasta. Znači, peticija se sprema? Da, peticija se sprema. Pe dolaze ovi železnice, snimaju. Biće te automatska, bil pola automatska, nemam pojma šta. Ništa. Ništa.